vaginu koju imaš ti. Pa da, pali. Moja vagina je drugačija, ti moju vaginu nisi vidio. Ma ne želim ni da je vidim. Ali da li razumeš šta ti pričam? Dobro, aj pali. Pa ne, mislim... Pali. Ono, oprosti joj Bože, mislim. Baš tako. Pa da. Je čovjek rekao, ne dire mi... Kako glupača je. Maja Nikolić koja me ponižava na taj način što mi kaže imaš vaginu. Žena mi kaže imaš vaginu i hoće da me na taj način ponizi. Mislim, to je sad kao ja tebi da kažem ti si peder. Pa to ti kažem, mislim, ona mene unižava tako što kaže da ima vaginu. To sad kao ja kažem Žarko je kao ti si peder. Zamisli to. Nije naš rana pobrkala. Što se kaže, se ja reka jajara. Pa nije nego kad ono neko nije muško, ono figurativno. Ona je to bok. Diskriminacija gde se koristi za pohvalu mušine. Pa dobro, to jeste. Pa ne. Meni neko kao hoće da kaže ti si Vuk sa P. Ja kažem, sad ja treba budem strašno ponosna na to, gluposti. Ja sam Vučica, a ne Vuk sa P. To je potpuno... Mene, ali ja joj ne mogu da joj objasnim koliko je tupava. Stvarno mi skače po živcima danima. Slušaj, možda daj se je isprovocirati. uzbuđena jer je Željko video golu. Ozbiljno? A upa, o tome pričamo celu noć. Željko. Željko, pričaj nam kakav je to izgledalo. Ja više ne mogu da diram, ja sam imao posao intimski. Intiman. Kad je ženu golo da vadam, a ti budi drugarica. Aha, jeste to. Onda više za džentlmen ne priča dalje. Gola Maja Nikolić možda se stavi na poster kao demotivator. A što sam zadovoljna sad sa Zikijem. Slušaj, be, alo. Kako može biti tako neko tupa? Pokušavam da joj objasnim da to što mi kaže zapravo... Si čuti za Makijavelija? Ma mani, mislim, pitaj Maju, pošto ona je vrhunska intelektualka. Ne, ali to je ono, cilj opravdava sredstvo. Naravno. Nikada ne zaboravi koji je cilj i sredstvo je eliminacija jednog po jednog. To je cilj. I onda gledaš slabeta, mislim, to je prosto predator, ratnički način razmišljanja. Ne mogu da podnesem... Pa ne, ali ako razumeš, onda ne možeš da se ljutiš. Razumeš me? Ako razumeš, onda nema ljutnje. Ma razumem. Onda si potpuno prihvataš to. Mislim, prosto ne mogu. Danima govori Žarku, imaš višak ženskih hormona, njih dvojicu naziva devojčicama konstantno. Jeste. Znaš. Pa to je... Znaš šta, ja sam napravio onog dana šalu sa Slavkom. Na konto toga da on stalno kaže ja sam alfa... Ja sam ga pitao, Slavko, izvini, nisam razmišljao, da li ti ta vrsta šale smeta? Ako ti smeta, ja neću da se šalim. Da. Ako je čoveku to užasno važno, cool, okej, poštojem. Da. Ali mislim da mi ovo ide da mi paradira, izvini, ja nisam ovde ušao, stvarno, ja ne mogu se borim za hit. To je poluslatka. Ovo kafe stoji ovde 20. Da, zato što... Ne, to je skuvano za Avu, a Ava je onda uzela moju. A neću njenu. Ne, ovo je moja. Ovo je kao moja, ali ja ne mogu slatku kafu. Poluslatka, pa ne mogu ni ja, evo. Kako je to lukavo napravi, Slavi, ne može niko da drugi pije. Pa nije mi kafa kad je slatka. Ne mogu. Meni malo šećera ubije. A Bosanci, pošto puno piju kafe, njihova je retka i slatka. To je strah. Takozvana nalivuša. Da. Jel' tako, Milić? Nalivuša.